Ko je sa nama? Ovde Miki iz Kupinova, pčelar, legenda i javitija. Pozdrav za mog druga Mikiću, pozdrav za Anu, pozdrav za voditeljku, za sve gledaoce. Narod pita, vidi, ja danima se nerviram pre 5 minuta. Ja i žena gledam, ja kažem, sad ću da zovem Đedovića da me uključe u program. Dobro, pa šta se desilo, zašto ste se iznervirali? Evo, ja sam sve reći kako jeste i da završimo više temu, Ana Zvezdan, pošto svi se prave budale. Hajde da čujemo. Ne, evo ovako, neosporno je da se Zvezdan poneo loše prema Ani, to je jako ružno i ja sam to od njega osudio. To je tačno. Na osnovu toga ne možemo ja i tebi drugovi. Ali, gospođo Ana, ja vas moram nešto pitati. Mikica je lepo rekao, da li smo mi, ovo važi za sve prevarene žene, muževe, momke, devojke u svim realitijima. Sem što su vas prevarili vaši lični izbori u životu, šta ste pokazali još u realitiju? Ste zanimljivi, ispričali vi, dobri drugovi. Da li ja treba zbog vaših loših života da vas podržavam? Mene interesuje, vi ste tražili kontakt sa mnom, ja nisam naravno želeo da se čujem ni sa vama, ni sa kim, jer mene interesuje, ja sam izašao iz realitija. Mene samo, Ana, zanima jedna stvar. Ja nisam glupan neki da može sa mnom. Vi ste jako sujetni, moram vam reći. Morate da shvatite. Ponovit ću ponovo. Vi što ste pretrpeli od Zvezdana javno poniženje, to je definitivno na vašoj strani sam 100%. Jako ružno i osuđen Zvezdan s moje strane. Ja sad vas pitam. Ja vama sve verujem. I da ste vi i ovo i ono. Što ste vi kao maltretirana žena tom čoveku slali poklone za rođendan? Šta bi bilo da je taj pobedio do kraja, da je ostao, da vas nije prevario, vi bi dan danas bili s njim. Zato pustite me te priče. Vi sad retroaktivno, prvo ovako, vaš izbor je čovek. Ja neću da branim Zvezdana, ali vi ste neko ko je izabrao da bude u vezi 13 godina ili već koliko, s čovekom koji ima kriminalnu prošlost, koji je išao, da vama to ništa nije smetalo. Pa ja kad bih rekao mojoj ženi idem u Švajcarsku da kradem, ostavila me, bi me i sad to nikakav problem nije. Ja sad vama opet ponavljam. Jako je ružna stvar, sad se vama desilo. Ali opet vi kao žrtva... A gde su Miki batine i pretnje? Vi kao žrtva... Pitam gde su batine? Molim? Pitam gde su batine? Evo sve to ja sad pričam. Evo ja tebe pitam gde su batine? Zašto ste vi bili s čovekom koji vas je maltretirao pre realitija? Zašto je žena pre 3 dana prijavila muža i ubijena u lajku? Dobro, pričamo samo o situaciji koja se desila. Ne, ja pričam o životu. Pa ja ovde sam da pričam o sad. Ja pitam. Ja pitam to. Ja tebe pitam to. Ovo je toliko ružno od vas, što taj slučaj, a vidite koliko je ovo sada ružno što mi radite, Ana. Koliko je to ružno što ti meni pričaš ovde sada? Ne, ja samo govorim realno. Šta je realno? Ja samo sam čovjek realan, ja nisam ni na Zvezdanoj ili na vašoj strani. Meni ne treba tvoja strana uopšte. A zašto? Ti moj život ne znaš. Gledao sam realiti, bio sam učesnik, spavao sam s tim vašim mužem. Pa vi ne želite, vi ne možete da podnesete, da čujete nešto što vama ne odgovara. Ja opet kažem, jako je ružno šta je taj čovek vama uradio. Evo, samo da završim pa ćete mi odgovoriti. Jako je ružno šta je taj čovek vama uradio u realitiju. A ja sad vas pitam, za ove stvari koje iznesete iz vašeg života, šta ste radili s tom čovekom što ga niste ostavili pre zadruge? Plašila sam ga se. Plašila ste ga se. Tako je. Pa ja, ali stvarno, onda kako sad da vam mi ne kažem da ste plašili ste ga se? Reci, slobodno. Pa ja, ali vidi, znate šta je najgore od vas? Kako ste se plašili, imate moćnog prijatelja, sad vam je dečko, čovek koji je ono, ja znam za čoveka, ne poznajem ga lično, koji je mangup lepo, i svi ga znaju u gradu. Lepo, plašila sam ga se. Pa što se niste obratili prijatelju? Plašili. E, zato ne mogu da vam poverujem u to. Ja sam realan, ja nisam ni na Zvezdanoj strani, ni na Bačkoj. Ne, niti mi znači da li ćeš mi ti poverovati u to. Ja neću da poverujem, da poverujem u priču. Znaš ljude sa Dorčola i tekako koji poznaju mene, pa možeš da se raspitaš po Dorčolu, pošto su ti tamo i kumovi i drugovi koji dosta toga znaju o tom istom Slavniću. Ali to samo primitivni ljudi, plašili se, što niste pozvali, molim. A sad smo primitivni ljudi mi koji se plašimo. Mi koji se plašimo smo primitivni ljudi. Okej. Što nisi policiju pozvala? Što nisam pozvala? Nisam smela da pozovem. Pa niste vi mala, ti si mangu, pisto. Ja sam mangu, pa nisam sa njim mangu, veruj mi. Njega sam se plašila kao Boga.
plašili. Meni je tako to delo je, kao... njega sam se patološki plašila. Dobro, to su vas verovatno posle realitija naučili šta treba kažete. Ja se bavim inače psihologijom. Mene posle realitije, pa ne bih baš rekla. Mislim da si ti veliki realiti igrač koji si ovdje pozvao sada da pereš neku priču, ali ti ja to neću dozvoliti. A znaš ti tela kontakt sa mnom i tražila moj broj telefona? Nije presmešno ništa. Ovo je presmešno. Miki, Miki, moram da vas pitam, tražila je broj telefona vaš, ako sam dobro čula? Da, i tela da se čuje sa mnom i s mojom ženom i nemoj s kim, da sam još bio u realitiju. Ja nisam to htio, nek me zanima. Ali vidiš koliko ona neće da podnese za sebe. Ja neću da podnesem nepravdu. Ti u mojoj koži nisi bio. Ti u mojoj koži nisi bio. A zašto si htjela da čuješ, Mikija? A to je tvoj izbor. Ti si slala, to nema poklone. Ovo je baš strašno. Ana! Ja ne znam stvarno zašto sam ja kriva i zašto je ovaj sok prosut na mene, ali ovo je stvarno jedno veliko nepoštovanje. Ne, ovo je nepoštovanje. Ovo je strašno, stvarno ovdje ne smije da se postavljaju pitanja, a smjelo je da se uđe u zadrugu i da se stoji pošto. Ma, neću biti ovdje da bude ovdje. Završite, izvinite. Ja ću sad ponovo ponoviti. Jako je ružno što je Zvezdan prevario svoju ženu, ali to je tvoj momak. Ti se plaši što nisi zvala miliciju, što nisi zvala Acu, prijatelje. Ko s koga danas plaši? Da. Ja ne znam zašto se ljudi ovako uvrede i uplaše i odu. Mislim, dolaze ovdje da pričaju onome što se dešavalo zadnje. Ali samo Ana... Da smo ušli zajedno. Da smo ušli zajedno šta bi mi radili Maji. Ta žena je rekla, ako na onom, kako se zovu ti TikTokovi, nešto, Instagrami, pa ono, ta žena je rekla... Ako ja uđem, Kija će biti mala beba. Pa ja nisam vidio tu strah. Je li neko vidio od vas strah u Dane Ćučić kad je ušla prvo večer i rekla ovoj, pri tome, ti nisi napala Zvezdana, ti nisi napala, šta mene briga s kim je mene žena prevarila, meni je žena kriva. A ne, s kim je žena prevarila. Ti nisi Zvezdana napala, nek si tu napala malu. Koja isto nemam lepe reći, nije ni bitno. Ali hoću da kažem... Da, pričamo ovdje sad o situaciji koja se desi. Ti se prevario, ti stapala u ovu kolateralnu štetu. I sad smo mi svi krivi. Opet kažem, ne samo Ana, svi prevareni ljudi u realitiju, muževi, žene. Valjda treba da pokažete. Ja bi ga ta Kija bila interesantna, zanimljiva, zajebavala se, pričala viceve, ponekad i prdne. Imala neku karizmu. Pa jeste to istina. Dejan isto, jeste se roljali, bio si zanimljiv. Razumeš, i znao i da pi ovo i ono. Znaš, ali sem od Ane, Anin slučaj, sem tog što te muž, tvoj izvor prevario, da nisi ispričala vic neki, da me nisi nasmejala, šta smo mi krivi? Šta sad ja treba da radim? Ja prvi ustoj osudio Zvezdana, ne možemo ja i ti biti drugovi, prodaši ženu, koju kao voliš, meni si pričao i to sve. Ali Ana, nisi ti naivna. Jer ja opet kažem, mene samo interesuje jedno pitanje, da je Zvezdan nije prevario, da je ostao do kraja realitija, da li bi Ana ostala sa njim, da je osvojio prvo mesto, da li bi mi saznali da je Zvezdan nasilnik i crpelo nasilje? Ali Miki, na šta je... Čekajte, ja moram samo se nadovežem, ja ne mogu da veram da je ona mene upravo polijela zato što sam ja pitala zašto je vas zvala van realitija. Da, tražila moj... Ali zašto je mene polila? Ja sam pitala samo zašto je zvala. I preko ti moji had mi napisala. Ja nisam teo da se javim. Šta imam da pričam sa njima, s njom? Mene ne zanima ni ona, ni Zvezda. Ne, ali prosto, to je bilo jedno sasvim normalno pitanje. Znate šta je problem kod Ane Ćurčić? Kažite. Ana Ćurčić jeste doživjela veliku sramotu. A to niko ne osporava. Niko to nije osporio, da. Kad ih prevari muž u realitiju, te ne ulaze u realitiju. Nek čekaju kod kuće i svoju sramotu kriju. Ti si ušla da se naplatiš i neka i treba, ja to nemam ništa protiv. Miki, ja moram da kažem, niko to ne osporava. I vi kao što ste započeli razgovor, rekli ste da osuđujete to što je on uradio, ne podržavate. Ali sva ostala pitanja su bila sasvim na mestu. Ja ne vidim zašto mi se neko uvredio. Mene samo to zanima. Zašto si ti slala tom nasilniku rođendan, pisala pisma da ga voliš, kako ste se dogovarali, ovo ono... I sad ti nama kažeš plašiš, toga se sad ne plaši. Da. Sad ti kažeš plašiš, a pri tome, ja sam Zvezdanom, nisam se čuo, ni planiram da se čujem. Nisam na njegovoj strani. A nije to baš tako.
Ali čekajte, ona je malo pre rekla da ste vi reality igrač, zašto onda htjela da se čuje sa vama? Kakav reality igrač, diskvalifikovan? Od 12 učešća 10 puta diskvalifikovan. Koji sam ja reality igrač? Pa dobro, ali hoću da kažem, to je njeno mišljenje, a ona je htjela da se čuje sa vama nakon završetka reality, a ne vidim onda potrebu. Ona je zvala sve, ona je zvala i Zodijaka, i Dejana, i koga sve nije zvala. Ma prosto nema, kad nema odgovora, to je kao i malo pre meni kada je, sam mi postavio normalno jedno pitanje. Stvarno sam bio, pored nje i to nikog ni da vređam, ni nju, ni Zvezdan. Ja samo ne želim da poverim u priču da si se ti njega plašila. Da, ma kako plašenje? Pritome, Mikice, evo ključno pitanje. Živeli ste u istoj kući, tu ti bila deca i sve, i čovjek kog se ti plašiš ti u kući, zovi brzo miliciju, ženo Božija. Ma Miki, na šta još... A ti u istoj kući spava čovjek, ti šalješ čovjeka kog se plašiš da ti decu vozi kući, da su bili, ja nisam čuo da ta deca rekla za nešto loše za njihov zajednički život. Znači, brzo zovi miliciju, bešte glavom, bez obzira živiš čovekom kog se plašiš, sunce ti poljubi. A ona ga smiruje, Miki, u realitiju, kad god je besan, a on smiruje nju. Znači, to je nešto... Trebala si ući u zadrugu i reći, Zvezdane, ja sam tvoja žrtva, ti si mene maltretirao, ja sam doživjela javno poniženje, a ti si pričala drugu priču, ti napala ovu nesretnicu što ga prevarila sa njim. I sad smo mi svi krivi što imamo svoje mišljenje. I znaš šta je najbezobraznije? Što ti porediš sa žrtvom, ženom stvarnog nasilja i to i da pominješ to. E to mi je najdegutantnije. Zašto sam rekao da je pokvarena? Evo sad, izvini Miki, sekund, uzao mi je sad reč iz usta. A to je isto radila ovde, gledao sam emisiju, kao, znate vi koliko meni, kaže, pišu žene žrtva nasiljom. Pa ženo, pusti ti ljude, ne kažem da nema. Ima i muškaraca žrtva gde su i žene, mislim, stvarno, ne daj Bože nikome, nikako zlo, nikako nasilje. A zašto ćeš ti sad u emisiji da to spominješ i da ti to koristiš? Zar nekog svog interesa? Pritom dobro znamo da smo ovdje dokumentarišemo isključivo dešavanje iz zadruge, mislim. Da li vi mislite, Mikice, da žena koja je inteligentna, Mikice, jel me čuješ? Slušam te, da. Da žena koja je obrazovna, inteligentna, pametna, gradski mangut, poznaje pola grada, da se ta nekog boji i da ne zna koji su instrumenti za rešavanje odlazak od nasilja. Policija ili moćni prijatelji, kao što si sada sa moćnim prijateljem u vezi. Koji je ozbiljan čovek, ozbiljan gospodin i meni uopšte nije jasno otkud taj čovek u toj priči. Ja sam čuo njemu, razumeš, da je čovek ozbiljan od nekih drugara i to. I oni se čude otkud on u toj priči, čovek jadan. Ma Miki, ja sam bio svedok njenih histerija i napada i na Zvezdana i na Petrućija i to kad krenuo se ne boji nikog. I ne kaže mi da treba da se boji, treba da se brani, ali nije to tako kako ona priča. Mikice, opet da ne dođe do zabune, ja ne želim da napada man. Ma ne želim i ja. Da je tu bilo i svega, da je Zvezdan ovako onako, da je bilo svađa i svega i ovog i ono. Ali opet ti kažem, što si čekao kad je čovek otišao u zatvor na 4 godine? Eto prilike, ej, ne ide u zatvoru si. Razumeš, idem dalje, idi svojim putem. Nek' ti čekala tog čoveka 2 puta iz zatvora, nasilnika, navodno. Ali Miki, ajde i to što je bilo pre, ja sam to najviše njoj zamerao, što priča nešto što je bilo pre zadruge. Ali ajde, evo ti ovdje prilika da mu uopšte ne pređeš ni u zadruzi. A ti malo, malo drugi, treći dan sediš mu u krilu i lečiš ga, kapiraš? Mikice, ali otkud planovi za zajednički život pre prevare? Sa nasilnikom i sa čovekom koji je to. E zato ja tu opet kažem, ne stajem na Zvezdanu stranu, ali mi to smrdi. Zašto si ti, znaš, ti si kao to sad neki psiholog je naučio da kaže, ti si to potreslila, fuliraža teška. Fuliraža teška. Pri tome, ti si opet deo ženo u tom okruženju, mangupa neki gradski, nađi nekog studenta, nekog sirotinju primi ga, nekog normalnog dečka, nekog seljaka nađe, da ti nađe me iz Kupinova nekog što seče šumu, taj te neće ni prevariti, ni tući, ni ništa, razumeš? Poku ti uvek završi s tim nekim mangupima, razumeš? Ali da li si, Miki, ti si neko koji je 12 godina, evo kratko, što sam malo pre rekao Ani i gledaocima, da pričali smo ti i ja unutra. Šta sam hteo, kažem zašto najgora, ne mislim na projekte, sve nego na odane pa počeš i ljude unutra, da nikom, Miki, evo vidiš, ne smiješ nikom ništa da kažeš, ni svoje mišljenje, niti da postaviš pitanje. Tako je, Miki, mi smo to često komentarisali, on i ja. Zašto se ona toliko vređala po ovo sam? Šta sam se ja iznervirao večeras, Mikice? Čujemo vas, Miki, pričajte. Mikice, ja sam se iznervirao večeras, jer ti, ona kaže, ti kao oženjen čovek si trebao da osudiš, da kao, šta, to je tvoj muž, nije Mikici.
Razumeš, to je njen muž, njen izbor. Ma ja bi... Životni. Ma ne mogu ja vas... Hvala, doviđenja, prijatno. Nisam imao ništa loše da kažem. Pritom još da je obavestim da jedan od ti njenih dal admina ili prijatelja je podržavao Anđelu, inače Ćuričić i vodio njen Instagram, čisto da zna. Miki, dobro je da ste to rekli dok nije tu. Možda bi još dobio nešto... Dobio ja soku, da. Miki, ne, hvala... To ja znam. Ja to znam. Da. Brani je žena koja podržavala ovu, kako se zove, Anđelu Đurić. Anđelu, da, da. E sad ja vas zapitam. Pitajte. Koja je to bolj? Zato ja više neću reality, jer tu ja živce pogubim, jer tu ljudi, ja nikad nisam navio, ja sam se svađao sa ljudima, ma vidi, ma ne veruješ, razumeš? I onda ja izgubim svoje živce, što su ljudi glupavi, sujetni, i onda ja napustim reality. Ja sam ove sezone napustio reality, jer ja više nisam, ja sam... Zvezda nas gotivio, svako zaslužuje drugu šansu, ovo ono. On je za mene veliko razočarenje. I ja to više nisam mogu, nego meni to foliraža isto bila. To što je on sebi dozvolio, dopustio, jer ja sam podržao Zvezdana koji ima drugu šansu da ljudi vide da je normalan, da ovo, da ono. Ti na kraju prevari ženu, razumeš? I to mi je bez veze. Kapiraš? Ajde, okej, prevario se, zaljubio se. Ti posle s Muvoj Smajom. Šta si ti krenuo da glumiš cara, da budeš... zavodnik po zadruzi 4-6 godina. Miki, mi moramo na kratku pauzu, izvinite, možemo da vas zovemo opet kada završimo sa pauzom, ali budite tu. Nemojte me zvati više, viš da ne. Brzo smo nato tu. Hvala. Vidite, ja se iznerviram i kad zovem u narod.